Dobroveče i dobrodošli u Kulturni centar Beograda na jedan od prvih događaja u nizu 17. Beogradske internacionalne nedelje arhitekture, koja je počela, da kažem, još 14. maja izložbom u Kragujevcu, nastavila se otvaranjem juče u Likovnoj galeriji Kulturnog centra. Malo pre smo imali otvaranje izložbe studentskih radova, konkurs, anketni konkurs za rekonstrukciju generalštaba, a večeras smo ovde da razgovaramo na temu izložbe koja je dole juče otvorena, arhitektonski konkurs 2021-2022. godine, 7 konkursa koji su realizovani u organizaciji Društva arhitekata Beograda i Udruženja arhitekata Srbije. Sa nama večeras su Ivan Rašković, predsjednik Društva arhitekata Beograda, Vladimir Lojanica, dekan Arhitektonskog fakulteta i Milan Đurić, predsjednik Udruženja arhitekata Srbije, svi naravno profesori na našem fakultetu. Ja im sada dajem reč i nadam se da iako niko ne sedi u prvim redovima, ćete se ipak posle malo uključiti i u diskusiju posle njihovih izlaganja. Izvolite. Poštovani prijatelji, dobrodošli. Ovo je jedan i još jedan u nizu događaja kada već poznatu temu, da kažemo ono na srpski rečeno, never ending story, ponovo redovno oživljavamo. To tako i treba, pošto u stvari život ne teče linearno, nego teče u ciklusima. Nije sličan nekoj beskonačnoj pravoj, nego beskonačnoj spirali. Tako da je potpuno prirodno da sa vremena na vreme ponovo razmotrimo neku situaciju u jednom aspektu profesije, da vidimo da li se nešto izmenilo, šta je tu neka stalna konstanta, a šta promenljiva. Mi imamo ovde neke teze po kojima ćemo to raditi, no ja koristim ovu priliku da malo uzurpiram ovaj položaj i po ne znam koji put, juče na otvaranju dole u galeriji, na onoj zaista lepo uređenoj izložbi o konkursima u poslednjih nešto malo više od godine dana, imali smo prilike da vidimo sledeće. Dakle, znamo svi da je samokritika zdrava stvar, ali samoporicanje nije zdrava stvar. Mi smo u velikoj meri kao i društvo, ali u ovom segmentu kao i profesija, u velikoj meri, nažalost, ušli u tu zonu samoporicanja. Znači, jedan od standarda koji ćete čuti u nekom površnom razgovoru, kako kod nas konkursa nema, kako se retko raspisuju, kako se nagrade ne dodeljuju, kako se oni ne izvode, kako je stanje loše, kako je stanje kriza i tako dalje. No, juče smo na ovom otvaranju i sad to imat ćemo za vreme trajanja Bine priliku, kao recimo i na mnogim salonima arhitekture, po mom sudu, a mislim da imam već dovoljno nekog stručnog iskustva da to zaključim, budući da pratim salone od uvek u svojoj profesionalnoj praksi, kao i mnogi ovde u ovoj prostoriji, mogu zaključiti sledeće. Znači, ono što smo juče videli i što sad možemo da vidimo dole u onoj galeriji je u suštini fascinantno. Tamo ima desetak konkursa, realizovanih konkursa, u poslednjih nešto malo više od godinu dana, mislim da nije čak ni godina i po, gde su sve teme listom veliki, visokoprofilni javni objekti. To su dogradnje muzeja, to su dva fakulteta, ne jedan nego dva fakulteta, mreža, metro, stanica, hub, i takve teme. Čak nema ni jedne jedine privatne investicije. Ima, u stvari, to je onaj konkurs za Manje, za Slaviju, ovaj jedan giga-mega projekat koji se sad radi, negde na zimu će početi se izvodi od nekih 24.000 kvadratnih metara stambeno-poslovnog prostora u centru grada. Dakle, o kakvoj krizi možemo da govorimo ako su u ovoj državi za godinu dana raspisalo 6 konkursa za 6 javnih visokoprofilisanih objekata. Znači, istina je upravo suprotno. Ovde među nama su mnogi u stvari radili te konkurse, imamo i dobitnika,
i tako dalje. Ja sam svedok, a drugi su svedoci, su se neki raspisivali preko Društva arhitekata, drugi preko Udruženja arhitekata Srbije i nekih trećih platformi. Pojedini od tih konkursa su se preklapali. Imali smo problema da odredimo termine konkursa da se ne bi potpuno poklopili, ne bi imao ko da radi. Znači, to je nešto što apsolutno smatram, vidimo i na našim salonima arhitekture, redovnim, možda najznačajnijoj smotri godišnjeg arhitektonskog stvaralaštva, da kad pogledate da od recimo 400 prijavljenih radova uz oštru selekciju otpadne skoro 2/3, onda vidite da od tih 150 radova koji se izlože na jednom salonu, više od polovine su visokoprofilni državni projekti. Opet ponavljam, o kakvoj mi krizi govorimo. No, to nas sad vodi u stvari na sledeću tačku, da evo ovde na ovom finom videu koje je naša koleginica Anđela Karabašević, autorka po meni one sjajne postavke izložbe dole u galeriji, priredila. Vidimo tih 8 u stvari konkursa koji su prošle godine raspisani i realizovani za objekte javne namene od javnog interesa. Pritom su to sve zaista kako bi se reklo, primera ili primavera, zavisi na kom ovom jeziku kažete, prima lokacije u samom jezgu grada. Znači, kad to pogledamo, vidimo da smo društvo koje tome veoma puno poklanja pažnje i što je najvažnije što svi znamo, znači konkursna tradicija je kod nas duboka i dugovečna. Podsjetit ću da je konkurs za hram Svetog Save, prvi konkurs, dva su bila, jedan je sprečio, nažalost, izbijanje Prvog Balkanskog rata, znači prvi konkurs je raspisan za hram Svetog Save 1909. godine. Znači, mi imamo dugotrajnu, dobro utemeljenu, bogatu tradiciju konkursa na kojoj može da nam pozavide mnoge, nazovi, razvijene sredine. I tu je sledeća tačka i sledeći korak u ponoru, a to je da se potrudimo i da vidimo šta su sve prepreke da ovo što sad gledamo na ekranima bude realizovano. Eto, toliko od mene za početak. Dobro, hvala Ivanu na ovom uvodu, hvala Danici na najavi, hvala vama što ste došli da nas čujete na temu konkursa i konkursne prakse. Jedino se kolega Igor Marić približio nama kao da verovatno tri profesora, pa onda malo prvi redovi prazni. Tako da, sebi je tako. Da, ali je tako, on je jedini tako, malo prišao. Šalu na stranu, priča o konkursima može da krene na nekoliko strana, ne znam. Evo, Ivan je onako probao da sondira više nekih kanala, verovatno provociran ovom izložbom koja se nalazi u prizemlju ove zgrade, koja pokazuje upravo ovu silu konkursne energije, što kaže Jelena malo pre, s kojom mi raspolažemo u smislu nekakvih mogućnosti da proizvedemo radove koji su zaista fantastični. Sad, kad kažem da može da krene na više strana, može da krene na onu lepu stranu o konkursima, a to je šta je njihov značaj za, recimo, stasavanje mladih profesionalaca, kako se oni bore za svoje pozicije, za realizacije, kako u stvari kvalitativna selekcija konkursne prakse može da iznedri kvalitetnije i bolja rešenja, kako gradovi mogu da nam budu bolji na nivou urbanizma i na nivou arhitekture. U našoj istoriji, generalnoj tradiciji, konkursna praksa je praktično i stvorila nešto što se zove Beogradska škola stanovanja. Znači, upravo ta zdrava kompeticija između arhitekata, transparentna, koja je zasnovana na nekakvim teoretskim postulatima, istraživanjima, eksperimentima, je nešto što je konkursna praksa svakako može da afirmiše. S druge strane, konkursi su mesto na kojima možete da nacrtate i nešto što vam investitor ne traži, nego zato što osjećate da tako treba da bude. Mislim da to pravo slobodnog izbora da se nacrta nešto što osjećate zaista kao odgovor na nekakvu temu, daje konkursima na specifičnoj težini i na značaju. Sad, druga je stvar kako se to gleda i šta se sa tim desi kasnije. Ali kad pričamo o tim pozitivnim aspektima konkursa, to je apsolutno neminovno jedna od najprestižnijih profesionalnih
manifestacija, jer se rešenja selektuju na nivou utakmice, bira se najbolji i to vas tera da u stvari ostanete u nekakvom špicu, u nekakvom treningu. Nema zagarantovanih lovorika. Svaki vaš sledeći izlazak, bez obzira koliko ste konkursa u životu radili, je rizik da vas pobedi neko mlađi, brži, bolji. Znači, tu se radi o nekakvom i profesionalnom stasavanju i sazrevanju, a i nekakvom jačanju. U tom smislu mislim da je ta pozitivna strana konkursa neminovna i svi je dobro poznajemo i možemo da poželimo samo da ih bude što više. Negativna strana pak konkursa je sve ono što naša, nažalost, negativna praksa oko tih konkursa već duži niz godina unazad pokazuje, a to je da nema realizacija prvih nagrada, da nam je podizanjem konkursnih podloga isključeno pravo da i dalje ostanemo autori svojih rešenja, da se posle podele prve nagrade biraju druga ili treća nagrada za realizaciju, da investitor prekraja kombinuje elemente rešenja, da se program menja u odnosu na raspis posle raspisanog konkursa, da neki konkursi ostaju nikada nesazidani pa se onda raspisuju drugi, da arhitekta nema pravo da nikakvog prvenstva autora arhitekta prvonagrađenog rada da ima ikakvu poziciju u pregovaračkom postupku, nego se posao dobija na osnovu najmanje cene rada na javnim nabavkama. Znači, čitav jedan galimatijas problema koji se tiče zakonskih regulativa, neuređenosti, pravilnika, jednostavno jedne vrste, ajde tako kažem, haosa koji sad pluta tokom prethodnih godina, ajde svi imamo neka iskustva i neki staž već iz te oblasti, tako da smo videli i ona i ova vremena i nekako možemo da napravimo neku komparaciju, neku razliku i da malo podvučemo nekakve rezime i neke crte. E sad, koje su smernice i koji pravci da se to sve prevaziđe? U redu, da, konkursa sada je bilo dosta. I to je isto vrlo lepa stvar. Bilo je dosta konkursa koje je država inicirala za velike državne javne institucije, kao što je rekao Ivan. Drugi problem je što su se dešavalo preko letnjih meseci za užasno kratke rokove i za jako male vrednosti nagrada. Zatim je opet bio problem to što su se dešavali u malom vremenskom razmaku, tako da ste imali preveliku koncentraciju konkursa, tako da naše tržište, bez obzira koliko je potentno u smislu kreativne energije, jednostavno nema taj kapacitet da izađe sa najboljim kvalitetom na svaki nastup i tako dalje i tako dalje. Znači, eto, ja sam malo prvo voleo da nekako na krilima nekih lepih aspekata konkursne prakse započnem razgovor, ali po svemu sudeći, ono što sledi odmah u drugoj fazi kao nešto što je konsekvenca konkursnih nagrada nije baš tako svetlo, pa sam prosto eto hteo da malo problematizujemo sve te aspekte i da vidimo gde će nas razgovor odneti, odvesti i na koju stranu i koji bi to bili modaliteti kako da to prevaziđemo. Ne znam, pravilnik o konkursima da ukinemo javne nabavke kao model pribavljanja rešenja za arhitektonsko-urbanističke celine, da autori imaju pravo pogodbene procedure posle konkursa direktno sa investitorom, kao što je nekad bilo po nekom članu 9, sad je to, toga više nema, da imamo uređen zakon koji štiti autorska prava arhitekata koji nemamo, znači imamo isti zakon o zaštiti autorskog prava kao pevači estradne muzike, znači potpadamo pod tu kategoriju, iako je predmet rada potpuno druga stvar. I tako dalje, tako dalje. Ali evo, da otvorim neka pitanja. Hvala. Ja predlažem, Đuro, ako se slažeš, da sad krenemo po ovim tezama koje su već bile postavljene. Ja se slažeš sa tim? Ili hoćeš neku uvodnu? Uvodni? Ajde, opšte, pa ćemo da krenemo. Ja sam lično imao sreću ili nesreću da kao predsednik udruženja arhitekata prethodnih zbirno jedno 8 godina se ne bavim konkursnom praksom u Srbiji, radio sam u inostranstvu, ovde nisam, ali sam učestvovao u organizaciji i interesantno je da ova godišnja konkursna produkcija zapravo objedinjuje jedno 10 konkursnih procedura apsolutno potpuno različitih. Znači, mi smo se ovde na izložbi na Bini fokusirali na 7 konkretnih konkursnih procedura, međutim, njih je bilo zapravo 10, uglavnom su to bile javne narudžbe, osim što je rekao Ivan, jedna koja je bila privatna. Rezultati
nisu bili idealni, ali šta je pa idealno, naravno to je posledica našeg dugogodišnjeg zapravo stropoštavanja i kaskanja u toj kompletnoj proceduri, koja nigde nije idealna. Mi se trudimo da to liči na nekakve prakse koje su za početak Evropske unije, a to je da sve jako daleko od onoga što se tamo dešava, da bi se završavalo zapravo nekim krajnje problematičnim postupcima. Znači, recimo vrhunac, ono što smo najviše izvukli za sada je recimo procedura koja se odnosi na projekat za ložionicu koje rade gde je Anđela? Anđela nije tu, iako je ovde. Anđela i Surdžum, oni rade taj projekat, dobili su preko prve nagrade sa ekipom koja ih zapravo pokriva u celoj daljoj razredi projekta. Znači, to je najadekvatnije i najbolje što smo izvukli kao struka od svih tih 10 konkursa, a to je ta godina. Znači, mi smo imali 10 konkursa, to se nikad nije desilo. Znači, evo sad da možemo da idemo unazad ne znam koliko godina, 10 konkursa, od toga 7 je išlo preko Udruženja arhitekata Srbije, 3 preko, je li Vesna tako, od prilike? Uglavnom je išlo preko Udruženja, da. Znači, znači, to je ono što smo mogli, uglavnom za javne objekte, jedan slučaj je bio samo privatna investicija, i ja lično apsolutno nisam zadovoljan sa konačnom realizacijom i stepenom realizacijom tog posla. Znači, to je, moj početak je takav, onako pesimističan, ali... Ne, vrlo je optimističan. Predlažem sada da pređemo po određenim tačkama tematskim kratke komentare i da polako uključujemo publiku, jer ovo treba bude panel, znači razgovora, ne naša predavanja koja plaše ljude. Dakle, složit ćemo se svi, pretpostavljam, da je konkurs, kao i u mnogim drugim aspektima života, suštinski u stvari takmičenje ideja. Ako hoćemo da vidimo ko najbolji igra fudbal na svetu, onda organizujemo svetsko prvenstvo, jel tako, i ko po pravilima pobedi, taj je šampion sveta za sledeću godinu, sledeće 4 godine. Slično je u konkursima, to je takmičenje ideja, to je jedna utakmica na osnovu postavljenog pravila, postavljene teme, i bira se, naravno kao što u fudbalu postoje sudije, postoje ovde žiri, izabere najbolje rešenje. U konkursi se raspisuju zbog procene i ocene arhitektonskih vrednosti koje neki rad nosi. Formalno gledano ili parametarski gledano, oni služe da se budžetske pare najbolje potroše što je moguće. Dakle, da za narodne pare dobijete najbolji kvalitet. Interesantno je možda znati kao triviju da je zakon o javnim nabavkama, koji je u stvari sasvim dobar okvir, samo ga treba pametno sprovoditi, nastao negde u drugoj polovini 19. veka u Americi i inicirala ga američka vojska, jer je shvatila da za vreme građanskog rata 1860. su razni liferanti prodavali vojci crvljivo meso, metke napunjene peskom i pokvarene puške. Znači, cilj je da se za raspoloživ narodni novac ili budžetski novac dobije najbolje moguće rešenje. Oko toga verujem da ćemo da se složimo. No, iza toga, evo, jedna tezica. Pitanje algoritma i aktera. Znači, ko pokreće inicijativu, ko donosi odluke, ko pravi program, kako se pravi raspis, ko sprovodi, kako se selektiraju radovi, koji su kriterijumi i kako se na kraju donosi odluka. Eto, to bi da zamolio kolege da kratko prokomentarišu. Izvolite, profesore. Može Đura. Bolje Đura, on je tu mnogo verziraniji, ko raspisuje, kako se donosi. Ne bi baš ja sad, mi stalno sa tim i problemom s tim, mislim, eto, ja mislim da ovo već zakon o javnim nabavkama je donet 2005. godine prvi. Kod nas. I mi od 2005. godine kukamo kako nas zakon javnim nabavkama ubi, kako eto mi ne možemo ništa zbog javnim nabavki i ne znam šta. Eto, u Sloveniji, evo, opet Andrej, izvini, opet prozivka, je li imamo zakon o javnoj nabavi, je li ima aneks koji se odnosi na konkurse, jer funkcionišu konkursi po tome, funkcionišu.
Znači, kad se uzme analiza te situacije, uzme se analiza naše situacije, mi nemamo ni segment te situacije. Moja analiza je pokazala koje su problematične tačke. Znači, prvi problem je loš program. Znači, mi nismo u stanju napraviti adekvatan program. Drugo, vrednost konkursa je precenjena u odnosu na vrednost projekta u odnosu na vrednost investicije. Što znači, na primjer, koliko može da bude odnos, recimo, cene konkursa i projekta može da bude čak i 30 do 40% vrednosti projektne dokumentacije. Dok, recimo, u Sloveniji se desi da je to 5%. I onda se, naravno, u to ulazi mnogo lakše i mnogo temeljnije nego u ovoj situaciji gde je to stvarno jedna ogromna cifra koja je investitoru pravi problem. Dugo godina mi nismo znali kako da se sistem konkursa u osnovu što je uspostavi, pa smo se tamo nešto domunđavali preko pravilnika, pa ne znam, za lokacije od značaja, pa da se to ide preko plana, pa mislim, Vesta se smeja. Pa da, ali to su sve načini bili da se to tako reši. To, znači, bilo je nekoliko načina na koje smo mi pokušavali to da rešimo, dakle, ništa nismo uradili. Znači, niti je ta zona lokacija od značaja zaživela u pravilniku o konkursima, niti je konkurs postao obavezan u slučajima investicija preko, recimo, 200-300 hiljada eura. Sve što smo mi predlagali, to je, naravno, propadalo. I tamo gde je postala dobra volja u lokalnoj samoupravi ili upravi uopšte, da se to uradi, obavezno su dolazilo do nekakvih službi za javne nabavke koje su urušavale. Najtvrđi egzemplar je slučaj, recimo, ja sam predsedavao žirijem za konkurs u Narodnom muzeju u Nišu, gde je jedna dobra volja čitave gradske uprave da se organizuje konkurs, da on ide preko javnu nabavku, da se to sve sprovede, završavan bukvalno pretnjama, oružjem od strane uprave za javne nabavke članovima gradskog veća koji su se zalagali za konkurs. To se dešava u sred, recimo, maja 2020. za vreme korona. Znači, pretnjama oružjem. Znači, do te mere je to problematično. Dakle, da su to sve stepeni koje smo mi pokušavali, nešto smo radili, nešto nismo, ali, ajde, kažemo, dobro, imamo prvi pravilnik u konkursima je bio pravilnik iz 20. prvi u tehnici, to je bilo 24. recimo, ili 23. drugi je bio 38. Savez inženjera Jugoslavije, našoj... Ne, staj. Koje su druge, treće? Koje? Koje su druge, treće? To ti u tehnici, taj što je izašao. To, malo tiče. Pa onda posle izašao 37. 38. I prvi državni je izašao, znači, uz naše saveza koji su delovali tokom ovih svih godina. Prvi državni pravilnik izašao 2012. i 13. godine kad smo gledali. Znači, koji je imao rang zakonit, bajlo. I on sa prilike poštovao. I do danas je izvršena revizija 2015. i po njemu se radi. Ostalo je od slučaja do slučaja. Čekaj, samo neke stvari nisam baš skroz razumeo. Nisam razumeo prvo kako je investitor tako ugrožen zbog raspisivanja konkursa, jer mu se nameće ogroman namet, pa onda zato ne organizuje konkurse, a nagrada na konkursu je za recimo 60.000 kvadrata, međunarodnom za prvo je 5.000 evra. Treba da radiš 3 godine, to nisam razumeo. Znači, velike utice, plus ovo što ste pričali, znači, tajming je u pitanju, obično je to investitoru problem vremena, ali uvek možete cifre koje na kraju kod nas uvek pada, a onda nema nikakav problem i kupi X6 i provoza se do pijace, mislim. A neće ja plati konkurs da mu neko proda neku ideju, to je onda znači ništa ga ne obavezuje. I tu u stvari dolazimo na onu temu kako mi da nateramo ljude da ih se obavežu na konkurs. Pa smo imali viši javni interes, pa sve što je viši javni interes ide, objekti od velikog značaja idu na konkurs, pa to onda je isto bilo šta je to što ide na konkurs, što ne ide na konkurs, pa je to prslo. Pa je onda došao lex specialis, pa ništa više nije moralo da ide na konkurs, zato što smo morali da napravimo singapurski projekat.
i tako dalje i tako dalje. A ovaj, sad smo u situaciji kad jedino država raspisuje za budžetske pare, za UNDP, za strane donacije, za ovo što Ivan kaže i ovi konkursi što se dole nalaze, jedino se za to raspisuju konkursi. To su fenomenalni konkursi, dva fakulteta, tri fakulteta, ložionica, sve, to je stvarno fenomenalno. Ali dok je to 2% ukupne produkcije, od 98% ukupne produkcije je onih 700.000 kvadratnih metara stambenog prostora koliko Beograd napravi za jednu godinu, koja ne ode ni na jedan konkurs. A imaš gomile naselja sa 700.000 kvadrata stambenog prostora. Nijedan nije otišao na konkurs. Otišao jedini je privatni konkurs koji je prošle godine bio je Manjež. Anđela ga je dobila. Investitor je pre nego što je raspisao konkurs imao maketu šta hoće da napravi na toj lokaciji i rekao je super ste to napravili, odlično, ajmo da vidimo sad kako da mi napravite ovo što hoću. Pa na primer, da, i ovi slučajevi su isto, recimo, fakulteti su isto čist slučaj. Znači, oni su dobijeni i prebačeni na konkurs prostom greškom u proceduri. Znači, projekti koji su izrađivani po najnižoj vrednosti, najnižem iznosu su bili toliko loši da su morali da pređu na konkursnu proceduru. Tako da je to prosto jedna stica okolnosti koja da se dovela do toga da ovo sprovede. Možda neko iz publike ne... Hajde sad malo da se vi uključite pa da... Zato što vole da... Ja to ovako tumačim, zato što parovi rađaju decu. Pa da, to je to. I zbog onog uvoda što sam rekao, one lepe stvari od adrenalina konkursa. Da li je Gvatemala, da li je Afrika, ono rađaju decu. Arhitekti će da radi konkurs. Kad će god bili pravilnici, kad bi ne bili pravilnici, ja neću mislim da najme nama ono što fali. Svaka čast, žene sjajne, nju ću uzeti kao sinonim za novina. Muči Babić mu se zove. Izlazimo u susret, sve živi. Mi nemamo nikakvu kritiku konkursa, u suštini. Ne postoji kritika konkursa. Ne mislim. Najnormalnija kritika. Završi se konkurs, nekad smo imali ono, posle konkursa se skupimo pa pričamo zašto ovaj rad dobio prvu, ovaj nije dobio. Ima i toga sada. Ali u principu, nemamo mi ni kritiku arhitekture, nemamo ni kritiku konkursa. Znači, to što imamo, što je rekao u uvodnom delu kolega, 10 konkursa. Imali smo konkurse za socijalno stanovanje, koji su realizovani. Mali projekti su neki realizovani, veliki nisu. A onda je bilo upoređenje kako juče je pričao kako u inostranstvu nema toliko konkursa. A nema, zato što se konkursi raspisuju za nešto što će se stvarno graditi. Kod nas se raspisuju i godinama i od kad postojimo, znamo da se više konkursa raspiše zbog marketinga, političkog i ovakvog onakvog, nego zbog izgradnje. Ko će ovo sve da izgradi kad se ovo slože, ove sume, to su 2 milijarde dolara, mislim, to ili evo. Mi smo svi svesni to, ali ih radimo i dobro je što ih radimo, ono što ti konkursi, osim u ovako lužoj sredini, nemaju nikakvog odjeka. Sreće, pravimo one kataloge koje smo uveli 2002. godine da pravimo, ali nama, u suštini, imamo, jedva stignemo vreme da napravimo konkurs, a onda nemamo vremena da napišemo najpozitivniju ili negativnu, ili ovakvu kirinu, ili osvrt, ili šta ja znam. Sad se čak i izlihtilo i to da se napišu ovi komentari zašto neko dobio nagradu, nije dobio nagradu. E to ja lično mislim, pošto ovo, barem ja malo sam mlađi, pa ovo sve je dosta bilo poznato, mislim da bi trebalo pokušati da se zove konkursi populariš, osim što novinari, svakim časti, dvoje, troje novinara koji se trude da isprate ovu arhitektonsku scenu, normalno u jednom, da kažem, vrlo neutralnom tonu, mi nemamo taj to, čak i nagrade koje sami delimo, mislim, ono, velika nagrada arhitekture, ovamo, namo, ne mora čak ni da bude ni u novinama, naravno to ne razume, nemamo ih ni u stručnim časopisima. Prelično mislim da bi mi kao
kao arhitekti, osim toga što radimo konkurse, mogli malo da se potrudimo, recimo, evo sami da kažem. Po mom mišljenju, to je moglo ovako, onako, i šta ja znam, u trendu su sada, recimo, neke stvari, moda je ta ili nije, da se prepozna neki trend, da se to usmerava. Imam osjećaj da se sami arhitekti usmeravaju na neki nemušti način. Ne kažem da treba usmeriti arhitekta, daleko od toga. Ali ponekad se vidi manirizam, pa to neko treba da napiše, ponekad se vidi neki nedostatak, to treba da se napiše, ponekad to. Lično, meni najviše fali. Imamo proizvod. Moramo da konstatujemo da proizvod postoji. Taj proizvod je to što smo uradili. I taj proizvod postoji, a taj proizvod nema nikakvu bolje. Znači, to je pitanje, možda ja grešim. Smatram, ovo malo ću komentarisati ovo što je Đura malo pre rekao. Znači, moramo isto biti svesni, mi sad svi koji sedimo u ovoj prostoriji i svi koje poznajemo u profesionalnom krugu, kada bi se malo izmakli i posmotrili stvar sa strane, shvatili bi da bismo verovatno i u profesiji, moram da se ovo ne shvati pežorativno, i u profesiji predstavljali retku manjinu, što je sasvim legitimno, potpuno je legitimno ne raditi konkurse i imati svoju profesionalnu karijeru. To nije ništa ni nemoralno, ni nelegitimno. Dakle, predstavljali bi retku manjinu, a u celom društvu bi predstavljali trag, samo trag na onoj DNK mapi. Prema tome, moramo biti svesni da jednostavno ono što radimo, ovo što Igor kaže, nema nikakvog odjeka, da je to potpuno normalna stvar svud u svetu. Što ne znači da to ne treba menjati, ali ne treba da mislimo da je moguće da će sad ovim našim pitanjima da se opsedne celo naše društvo, niti ima potrebe za tim. Dakle, ovo kada pričamo o ceni, inicijativi i sličnim stvarima, mislim da je ono na što treba delovati, jedno je naravno zakonska regulativa, što je uvek duga trka, a drugo je ovo što je Igor pomenuo, što mi svojim delovanjem možemo dosta stvari da promenimo i pomerimo. Ono što je po meni, mislim da treba da pričamo, što kažu parametarski, ono što je problem koji je Đura pominjao, o tome gde se sad to nešto izgubi u prevodu, stvar u tome što se, prosto rečeno, zakon javnim nabavkama koji je sasvim normalan okvir, ne prepoznaje tri nego dva koraka u našem procesu rada. Prvi korak je koncipiranje ili idejno rešavanje, to je ono što može se dobije konkursom. Drugi korak je takozvana tehnička dokumentacija, treći korak je građenje. No, zakon i praksa prepoznaju umesto tri, dva koraka. Prepoznaje javnu nabavku za građenje i javnu nabavku za tehničku dokumentaciju. Oni to koncipiranje, odnosno ovo što se vrti za nas, slepi sa tehničkom dokumentacijom i sasvim prirodno, pošto svi znaju da prave tehničku dokumentaciju, tu se ide na najnižu cenu. Znači, problem je u tome što je Đura malo preopisao ili što je vlada pominjao hiljade kvadrata stambenog prostora i tako dalje, ili javni objekti koji se, državni objekti koji se rade za putem javne nabavke za najnižu cenu, to je posledica činjenice da se ne razdvaja koncipiranje i tehnička dokumentacija. Koncipiranje je stvaralaštvo, tehnička dokumentacija je ispisivanje notnih partitura. Mislim da je to, izvoli Đuro. Ja mislim da nije, niti je najcrnja, regulativa nije najcrnja. Znači, ona je sasvim okej, samo pitanje njene primene. Druga stvar je, naš opis posla jest izrada tehničke dokumentacije. Znači, koncipiranje, to pusti naše akademske teme, možemo mi pričamo, smo mi arhitekti, mi radimo to i to. Naš stručni posao je izrada tehničke dokumentacije, tačka, po propisu. To je naš stručni zadatak. Naprimjer, sad imamo tih posljedica 7 konkursa koji su u toku. To može da se, moglo je da se završi na jedan način, a moglo se završi na drugi način. Moglo se završi idealno i dobijemo 7 sjajnih projekata, a moglo se završi tako što od toga nema ničega. Znači imamo 22 situacije. Znači, mi smo sad u tome. Mi smo sad u situaciji da smo na jednoj razdelnici, da li će to otići na jednu ili na drugu stranu, koja ne zavisi od nas. Problem je
što niti zavisi od sistema, znači zavisi od nekih decision makera tamo koji samo sede da li po ministarstvima, da li po nekim NGO-ovima ili ostalo, ili nekim firmama koje određene stvari sprovode i oni odlučuju na koji način će se određena stvar sprovesti, a ne da je to stvar propisa ili naloga ili odluke društva da se na taj način odnosi prema onome gde idu njegove pare. To je suština, niti je suština u tome da mi hoćemo nešto bilo što. Hoćemo samo jedan transparentni sistem u kome neće biti loše municije. Eto to. Znači, postoji jedan banalan sistem gde mi hoćemo znamo gde idu naše pare. Pošto mi ne možemo doći u tu poziciju, onda je ta situacija takva. Otpuno se slažem. Evo par narativa. I zanima šta ćete vi o tome mislite. Znači, odnosno bolje reći predrasuda, narativ je anglosaksonski naziv za predrasudu. Znači, vrlo često ćete čuti kad se susretete sa potrebom nekom državnom organu, objasnite, treba se raspiše konkurs, prvo ću vam reći da to mnogo dugo traje. Uopšte nije tačno. Vi kad pogledate da ono vreme koje njemu treba da raspiše javnu nabavku i izabere tu najjeftiniju tehničku dokumentaciju, drljavu, i da prođe celu proceduru i da dođe do, recimo, lokacijskih uslova, što je isto za šta posluži u stvari konkursno rešenje. Nekoliko konkursa je organizovano tako da mogu maltene odmah da odu kao idejno rešenje za lokacijske uslove, što je sasvim dobro. Kad on sve to sabere, videće da se to poklapa ili čak duže traje nego dobijanje šampionskog rešenja između, recimo, 40 pristiglih radova. Drugi narativ je da to mnogo skupo košta. To isto nije uopšte tačno. Jer vi, i ovo što ću reći, nije nikakvo trik pitanje ili neki sofizam, već nadam se da ćete se složiti. On uzme, raspiše javnu nabavku za određeni program, dodeli izradu tehničke dokumentacije nekome po nekoj ceni i to je ta cena. A u konkursu on dobije, recimo, 30 idejnih rešenja jednog programa. Pa vi sad, ceo nagradni fond i honorare žirija i ceo taj trošak koji konkurs traži, uzmite pa podelite na sve kvadrate svih idejnih rešenja. To je pravi parametar. I onda ćete dobiti da onoj prvoj varijanti drljave ove tehničke dokumentacije, to mu dođe evro po kvadratu, a kad to podeli na 30 delova, dobit će 0,501 dinar po kvadratu. I to vrlo lako možete da im dokažete. Ajde, recite mi šta mislite o tome. Ivan je postavio to pitanje, to je zapravo odgovor uvek leži u pitanju našeg odgovora na vladavinu prava, odnosno korupciju. Dakle, onako kako si definisao mesto i ulogu konkursa, što je u suštini ta definicija, to stoji naspram korupcije. Status arhitekte unutar ovog društva je takav zato što postoji korupcija. Postoji korupcija. Znači, postoji korupcija, dakle, arhitekta, odnosno izrada tehničke dokumentacije je nužno zlo, jer su klijenti, odnosno naručioci, svesni da mogu da završe objekat, odnosno zgradu, bez projekata. Mislim, prema tome, ako imamo takav status, ili tako, koji nije posledica, kako bih rekao, nekog delovanja, rada i nerada direktno arhitekata, već je to društveni fenomen, to znači da arhitekta je neko tamo nužno zlo koje mora da se, kako bih rekao, zadovolji zakonski normativ, da on uradi neku tehničku dokumentaciju i tako dalje. Konkurs je takođe pitanje, izostanka konkursa je takođe pitanje i svi ove argumente koje navodiš ili navodite su zapravo pokušaj da se zaobiđe neka vrsta antikorupcijskih mera. Dakle, sve to tipa nema dovoljno vremena, to iziskuje, ne znam, neke dodatne troškove i tako dalje, to je zapravo govori u najmanju ruku o jednoj očajnoj
i neplanskoj organizaciji, ajde kažem, državne uprave, odnosno najčešće su to javne, neka, javni resursi, a zapravo u suštini iza toga se krije korupcija. Prema tome, tu osnovni ni problem profesije, a samim tim i konkursne prakse, koje u suštini tih 10 konkursa nije ništa drugo nego čista reprezentacija koja ništa ne govori o stvarnom stanju. Dakle, tih 10 uspešnih ili neuspešnih konkursa ništa ne govori o stvarnom stanju profesije ili opšte statusa konkursa ili konkursne prakse u Srbiji. Znači, ta redukcija na Beograd sa 10 konkursa, gde recimo je znači sigurno se da postoji još veći broj konkursa u Srbiji i sada mi ovde govorimo o tih 10 konkursa koji su realizovani u Beogradu, gde učestvuje, ne znam, uzak krug ljudi. Vlada lepo rekao da je, ne znam, 2% zapravo pokriveno konkursima u Beogradu, a onda se postavlja pitanje koliko i procenat arhitekata uopšte učestvuje u konkursima. Dakle, imamo još manji procenat, možda 2% ukupnog broja arhitekata ili 2 promila. Tako da to je jedna stvar koja ne bi trebalo da sada mi ovde ponavljamo neke priče koje svi znamo, nego bi trebalo da možda javno govorimo ono što govorimo između sebe na, kako bih rekao, u privatnim razgovorima. To je jedna stvar. E sad, ja imam dva fenomena koji su, kako rekao, neka vrsta aporije. Dakle, konkurs ili izrada tehničke dokumentacije, sve što je vezano za arhitekturu, je već više od jednog veka ušlo u neku vrstu regulisanja, odnosno, ajde kažem, kako rekao, stoji iza onoga što se zove meritokratija, dakle, onaj ko zna, on treba da radi, tako da. I sad mi imamo jedan fenomen, odnosno dva već, konkretno za konkurse, a to je, na primjer, pomenuti, na primjer, projektni zadatak ili konkursni zadatak ili program konkursa i tako dalje. Đure, čini mi se, rekao da je to očajno i kod nas funkcioniše, što možemo da kažemo, da se složimo, ali ne da generalizamo. Postoje zaista konkursi u kojima su vodilo računa o programu i projektnom zadatku. Sad mi imamo jedan fenomen da mi nikada ne znamo ko je napisao projektni zadatak. Mi znamo ko je žiri, proverljivo je, najčešće se bira kompetent žiri i tako dalje. Postoje uslovi za učesnike, najčešće mora u timu da bude jedan arhitekta, poneki put je, ne znam, licencirani arhitekta, poneki put ima jako mnogo uslova, nije bitno. Mi ne znamo ko piše program i ko piše projektni zadatak, ne znamo. To praktično je neka veo tajne, a iza toga stoje, s jedne strane, ono što mi privatno znamo, kako bih rekao, iskusni profesionalci, koji onda u suštini u tom skrivanju iza, jel je no name, jel tako, ulazimo u jednu situaciju koja je praktično nemoguća situacija za žiri i za učesnika konkursa. I onda učesnici konkursa, pogotovo žiri, ulaze u jednu situaciju da u stvari moraju da odstupaju u odnosu na ono što je obavezujući element svakog konkursa. Zato što žiriraš na osnovu obavezujućih elementa. Nema izmišljene priče. Slično to se dešava u ovoj pomenutoj tehničkoj dokumentaciji, gde u stvari mi, sve, znači svi moraju da imaju neke tamo licence ili neke te pečate i tako dalje, ne zna se ko piše, odnosno to stoji tamo kod projektanta ili tako, ali taj famozni projektni zadatak je uvek pada s Marsa. Dakle, mi imamo jednu potpuno neregulisanu stvar koja je zapravo nulta, odnosno polazište. Ko piše i ko pravi projektni zadatak u odnosu na šta i ko stoji iza takvog projektnog zadatka, imenom i prezimenom. Na konkursu autori imenom i prezimenom stoji iza svog rada, žiri stoji iza svoje odluke, ali jednostavno postoji jedna sfera koja je potpuno, kako bih rekao, izmiče nekoj vrsti tog takozvanog meritokratskog pristupa ovim stvarima. Drugi fenomen, i tu ću da završim, se tiče oko toga ko stoji iza konkursa. Dakle, mi imamo najčešće DAB stoji ovde iza konkursa, DAB ima, znači, najveću tradiciju organizacije konkursa i ima jednu, kako rekao, prilično razrađen način kako se pristupa konkursu. Međutim, ima jedan fenomen da sad pojavljuju razne organizacije koje u stvari ulaze koje se bave, kako rekao, ne sprovođenom organizacijom konkursa, što znači i program i tako dalje, kojima to nije delatnost. Znači, UNDP njima nije delatnost da se bavi ovom stvari.
I sad mi imamo jednu situaciju koja se traži na ovim konkursima iza kojih stoji UNDP, neki kriterijumi za žiri, kriterijumi za, ne znam, učesnika konkursa i tako dalje, sve je to jako visoko postavljeno, a zapravo UNDP koji se bavi potpuno nekim desetim stvarima, znači ne bavi se uopšte gradnjom. Nema veze što UNDP može da, kako bih rekao, iznajmi konsultanta i tako dalje i tako dalje. A to je potpuno jedna sfera koja je nova za našu sredinu, kad su u pitanju ove javne stvari, koja jednostavno, o kojoj bi, ja mislim, i ovde trebalo da se malo porazgovara. Ne u smislu da sad kako bih rekao, znači mi imamo potpuno neregulisano to ko može da zapravo stoji za konkursa i imamo neregulisanu stvar koja se tiče projektnog zadatka, odnosno konkursnog zadatka. Znači dve stvari koje nekako izmiču, mi se uvijek bavimo da li je žiri dobro odlučio, da li je ovo dobar projekat, nije dobar projekat, da li je moguće ga realizovati, zašto se ne realizuje, tako dalje, ali unutar samog procesa postoji jedna nelogična stvar u odnosu na ono kako je to postavljeno ili kako se predstavlja. Hvala. Ja bih najradio. Ajmo redom, ja se slažem 100%. Znači, ajmo, kako je bilo, šta je bilo prvo? Korupcija. Korupcija, naravno korupcija, da. Da, naravno, to je korupcija. Drugo, mislim, iskreno, eto, mi smo 100 puta pričali oko tog potpisivanja projekta zadatka i dešava se da mi sad potpisujemo projekta zadatka. Ali ne može se izvući iz odgovornosti onoga koji radi konkursni zadatak od odgovornosti projektanta u celoj proceduri projekta. Znači, ne možemo sad da kažemo sad i ovaj što piše projektni zadatak i odgovore na ovaj novi način. Sećam, evo, imali smo mi slučaj, opet Andreja prozivam, Mateja Svet u Ljubljani, 200.000 eura je njeno osiguranje bilo, ona je omanula, bila žena, pokušni zadatak za Arcelo što smo mi radili, žena platila osiguranje. Omanula. Od nas, kao što je ona omanula. Pogledajte samo, eto, imate u pravilniku o izdavanju oduzimanja licencu, šta su uslovi za oduzimanje licencu? Tu stvarno zubo je osnovno se povaljeno od smjena. Pogledajte samo što pitam. Ne, ne, ali oni, u principu je to stručni posao. Kao što je stručni posao, ono, projekat, znači, pisanje konkursnog zadatka, odnosno projektnog zadatka je stručni posao. Ono, potpisan. Znači, ja sam sastavio to kao studiju koja je zapravo posledica i on mora da bude potpisan kao stručni posao i overen. Zato sam pominjao dotičnu Mateju Svet, koja je napravila faul i platila osiguranje. Jer je napravila veliku štetu. Ono drugo što se odnosi, što je Bobso rekao, a to je, šta je bilo drugo? Organizacija. Što se ti... Ne, postoji, znači, postoji sistem organizacije, postoji način prenosa prava za raspisivanje konkursa od strane države na određene organizacije preko kojih se budžetira određeni posao. Što znači, država prebacuje svoj posao na UNDP, UNDP sprovodi u ime, ne sprovodi, nego organizuje sprovođenje konkursa u ime države. To je njihovo odnosno. Znači, mi nismo učestvovali niti u jednom konkursu, u jednom je bila najava, u kome je UNDP bio sprovodilac konkursa. Znači, on nikada nije bio sprovodilac konkursa, on je bio samo neka vrsta medijatora između naručioca, odnosno raspisivača, i nas, odnosno profesionalnog udruženja, kao sprovodioci. Eto, to je. Znači, nisu bili nikada direktno nadležni za sprovođenje konkursa. Znači, to, taj stručni deo nisu radili. Vrlo... Oni su se mešali u programu toliko što su zapravo bili predstavnici naručioca. To. Pa znači, dobro, to je skroz da. Okej. Okay. Vrlo iskusno si držao je mikrofon, Đura. Znači, je stvarno na pravo mesto. To je. Da. Samo ako mogu par komentara. Prvo, odgovornost ima onaj ko piše program. Zatim ima odgovornost onaj ko sprovodi konkurs. Zatim ima odgovornost onaj ko učestvuje na konkursu.
Zatim ima odgovornost žiri koji žirira nagrade i konačno raspisivač konkursa ima odgovornost prema prvonagrađenim, drugonagrađenim i ostalim radovima da u skladu sa raspisom konkursa sprovede na način na koji je konkurs raspisan. Znači, to je jedan lanac međusobnih odgovornosti iz kojih proističu nekakva pravila igre, nekakav sistem, nekakav algoritam, u stvari, koji vama kao bilo kom učesniku te faze omogućava jednu vrstu autonomije i komfora da se bavite onim poslom i da ne razmišljate sada o tome da li je korumpiran, da li je ovde pare dono u NDP, da li je ovde... Sad, najveći problem u svemu tome je što Đura u jednom momentu rekao je postoje tu i tamo u tragovima nekakvi pravilnici, elementi zakona koji regulišu ovu vrstu odgovornosti svih učesnika u procesu. Ali isto kao što postoji zakon o saobraćaju, pa se ne poštuje, tako se ne poštuje ni ovaj zakon. Nije problem možda čak ni u samim zakonima koje bismo možda mogli i da doteramo relativno lako. Nego je problem u našem odnosu prema odgovornosti i u generalnom mentalitetu koji se u stvari površno odnosi prema svojim odgovornostima. A realno mi nemamo koncentracije da pročitamo tekst koji je duži od A3 strane, A4 strane. Nemamo koncentracije da istrajemo do kraja u pravilno napisanom programu. Nemamo fokus da pročitamo, da obrazložimo rešenja, što kaže Igor. Kao žiri, mislim. Nekako, cela stvar je to suviše paušalno radimo stvari. Ja, mislim, kad bismo mogli nekako da usporimo malo, to nažalost nije prirodno aktuelnim procesima sve većeg ubrzanja, jer kao što kaže Ivan, investitor nikad nema vremena, onda se na kraju ispostavi da mu treba 2,5 meseca da sklopi ugovor, mislim. A pojede ti vreme 2,5 meseca koje ti treba da razmišljaš o koncepciji rešenja, a onda ti traži da napraviš za 7 dana koncept rešenja, zato što je on pojeo 2,5 meseca da napravi ugovor. Znači, i to su sad te odgovornosti i poremećeni sistemi vrednosti i nepoštovanje pravila. I zapravo mi bi to, mislim, svim pričamo o stvarima koje su nama, pogotovo ako smo malo imamo iskusni u tim stvarima, znamo, samo treba nekako da ih posložimo i da pokušamo da smirimo stvari i da nekako izađemo s nekom platformom. E sad, pomenut ću još jedan termin, nacionalna arhitektonska strategija, koja je bila aktuelna kod nas na fakultetu pre jedno meseci nešto dana, koja nije nikakav zakonski dokument, koja nije nikakav regulacioni dokument, ali jeste neki dokument koji je krovni dokument iz koga proističu drugi dokumenti. Ne znam, pitam, da nije možda to prilika da tu makar posložimo stvari kako treba, niko neće se ljuti zato što nema pravosnažnu snagu, ali može nekom da koristi u nekom sledećem koraku kad bude se oslanio na taj dokument da ima nekakav alibi. Ne znam, u tom smislu. Evo, moderator. Ja sam samo htela da dodam da se slažem da treba da učestvujem. Ne, samo sam htela kratko da komentarišem da ja se slažem sa Aleksandrom da treba da se potpiše autor programa. Zato što onda se sklanja ta sumnja da on može i da učestvuje u... Znači, samim tim što se on potpiše, jasno stoji ili tim, ne mora jedan čovek da radi program, ako radi tim eksperata program, što se očekuje, jer tako, očekuje se od ozbiljnih konkursa da imaju tim koji se bavi programom. Ne može to jedan čovek da napravi. Znači, znamo da su to timovi troje, četvoro, petoro ljudi. Neka se svi potpišu i onda se cela ta drama oko toga ko je kreirao program i šta se s tim programom htelo, lutanja kroz program. Znači, jako puno imamo lutanja kroz program. Ne zna se šta se želi određenim programom. Šta je u suštini ono što bi moglo da iskristališe ideje ka najboljem izboru. Znači, to mora da bude jasno. Mislim, svima koji učestvuju treba da bude jasno šta su propozicije, šta su pravila, da svi u stvari imaju tu jednaku šansu za pobedu. Zato što jedan program je autorsko delo. Znači, to je svakako prva stvar. Druga stvar, kao i u svemu drugome,
odnosno to ko taj program obličava. Program sublimira u stvari, da kažemo, ambicije investitora, regulatorne kriterije, razne elemente, te tu nema nikakvog dosta. Naravno, u tome učestvuje tim. Program, ako neko obraća pažnju, uvek i pod obavezno, tako se žiri konkursa, jer žiri je taj koji u stvari odobrava taj program, to je neko koče isto, pre svega da odobri investitor i drugi učesnici. Pretpostavljam da takva situacija bila sa svim drugim programima, a program u suštini radi tim u on sublimira sve te stvari najčešće tim sprovodioca. Znači, u ovom slučaju najčešće je to bio tim udruženja arhitekata ili društva arhitekata, s tim što u tom programu učestvuje uvek, pogotovo od kad postoji ipak, ja ne bih problem se, kako bi se reklo, i u jednoj organizaciji koja kao UNDP i kao bilo koja druga, znači nisam pa ničega da mislite da je moj lični odnos u pitanju, ali ja smatram da takve organizacije koje omogućuje učešće više stručnjaka u formulaciji tog programa, kroz različite provere, mogu da budu samo korisne, da ne mogu da šte. A stav o tome da li se program upisuje ili ne upisuje, nije nikad stav ono time ljudi koji budu radi, nego je uvek stav samo ili udruženja kao sprovodioca ili društva kao sprovodioca ili raspisivača, jer udruženje i društvo su uvek samo sprovodioci, a da kažemo, čitav sistem se uspostavlja u odnosu na potrebe raspisivača. Eto, samo da malo to pojasnimo. A ko kontroliše i da li treba imati poverenja, pošto su to u pitanju društva arhitekata i udruženja arhitekata, i pošto njihovi članovi najčešće vode te programe, oni su ti koji na stvari, kao sprovodioci, imaju kontrolu nad tim da li je slučajno neko učestvovao, znači, Svini Đuro, samo sekund. I ne postoji nikakva smetnja da se propisuju svi koji učestvuju, ali prosto to se ne dešava jer niko od onih koji su za to nadležni nema taj stav. Ali mislim da ta stvar koju se izrekla, mislim da je zaista nešto što je jedna poslednjih opcija, verujem za sve ljude koji su učestvovali u ovim programima, da se postavljaju u ovim programima, a ne mogu konkursa i ne mogu naravno da tvrdim da se to nekada negde manje nije dešavalo. Ja znam da ovo je situacija. Đura je nestrpljiv da odgovori. Ja ću samo jedan stotinku da se nadovežem na tebe. Sve se slažem, što kažu ovi klinci. Potpuno su, sve si lepo posložila. Znači, to je potpuno tačno. Samo bih voleo da napomenem jednu stvar. Znači, mi nemamo regulisano ni jednim pravilom, zakonom, bilo čime, da jedino udruženje arhitekata ili društvo arhitekata može da raspiše. Nema. I znaš šta sad? Znači, nije to jedino udruženje koje raspisuje. Može da raspiše i MK Komerc, i Beko, i kome god padne na pamet od investitora, može da raspiše i on nije dužan da poštuje ni jedan pravilnik, niti je dužan da ima bilo koju od onih odgovornosti o kojima sam govorio malo pre, nego može da napiše onako kako mu se hoće. I mi nemamo nikakav mehanizam da to kontrolišemo. I kad se pitate kako nastaje 700.000 kvadrata, znači nastaje najveće zbog toga što ili ako se raspiše konkurs, raspiše se ovako, ili se uopšte ni ne raspiše, nego ide direktno. Tako sam, izvini, Đuro. Pa da, dobro, svi konkurs, znači, cela regulativa je zapravo pisana za javnu naručioca. I ona je, naravno, posledica zakona o javnim nabavkama. Ona nije ništa drugo nego jedna vrsta transformacije dela zakona koji se odnosi na javne nabavke. Znači, da se vratimo na početak. Privatni možda radiš kako hoće to, ne moram niko ni da zove, može i da zove, niti bitno. Ono što je bitno, recimo, evo, ja opet Andrej izlazi, ja njega najviše volim da prozivam. Naprimer, slučaj, recimo, iz Slovenije. Jelo, molim te, Jelena je to pominjala.
Znači, ekipa, konkurs je bio za zatvor na Litijskoj cesti pre 3 godine. Ekipa koja je pisala program, potpisana, je radila konkurs sa Sadar Vugom i dobili drugu nagradu. Znači, ljudi koji su potpisali program. Je potpuno otvoren od vas. Šta? Ljudi su loši od vas. Ne, mi nismo to dobili. Ove, ali su, da su, ali su potpisali... Da, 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 potpisani program i taj, recimo, konkretan projekat je imao neverovatnu sličnost sa programskim rešenjem. Potpuno idiotski. Potpuno jedan idiotski projekat. Evo, Đorđe, ti znaš o čemu mogu da govorim. Znači, jedan idiotski projekat koji je potpisala ekipa koja je, koja je pisala program. Ovo što Vlada kaže, a to se odnosi na strategiju. Strategija mora da reši problem kvaliteta. To je njen zadatak. Koliko će biti mogućnosti da pitanje kvaliteta sa konkursima prođe kroz taj okvir, to je jedan od naših važnih zadataka u radu na strategiji i to ćemo valjda nešto i uspeti da uradimo. Pa to je to. Predlažem kolege da polako zaokružujemo, ako se slažete, našu današnju temu. Pre nego što ću pozvati opet da neko iz publike možda prokomentariše još po nešto što smo ovde rekli, ja bi evo i gledam i dva moja sagovornika i vas sve u 2-3 tačke bi nekako pokušao da zaokružim ovo o čemu govorimo. Svi smo saglasni šta je suština konkursa. Problem je ono što treba razrađivati, dorađivati je svakako praksa. Praksa se temelji na legislativi ili na regulativi, da tako najšire kažemo. Taj okvir postoji, on je pogodan, no naravno treba u nekim elementima se doradi. U nekim elementima je on sasvim dobar, samo praksa treba da ga prosto rečeno poštuje. Sve ovo što je rečeno, opet mislim da treba razlikujemo dve stvari. Jedno su programi države, odnosno javnog interesa, drugo je privatni sektor. Ono na čemu po meni treba raditi, opet pominjem taj narodni novac koji se službeno zove budžet, da naravno država što više programa dobija preko javnih konkursa. Recimo u Republici Italiji postoji zakon o konkursima, znači zakon o konkursima i lepo vi okrenete zakon i raspisujete i to je to. Naravno, ne treba preterivati, ne treba sve živo da ide na konkurs, to bi bilo besmisleno, ali niko ne kaže da recimo u nekoj urbanoj sredini ili nekoj zaštićenom predelu, recimo trafostanica, ne treba bude predmet konkursa. Imate jedan sjajnu praksu Novosadsku gde su jednu trafostanicu u zahvatu Nacional parka Fruška Gora kod Beočina dali na konkurs i dobili jedno sjajno rešenje, to je izlagano pre 10 godina, trafostanica dobijena konkursom, možete misliti. Mislim, prava stvar, fenomenalna stvar. Ele, mislim, treba upotrebljavati zdrav mozak, naravno, prvenstveno. Dakle, to je pod jedan. Pod dva, ovo sve što smo ovde pomenuli, ono što po meni traži doradu, sve ovo, potpisivanje projektnog zadatka i tako dalje, ono što po meni proizašlo iz ove diskusije traži doradu, to je da se taj autor ne izgubi u prevodu. Znači, učiniti nešto, tu postoje zakonski okviri, tome se svi opiru, uglavnom, a to je da li pregovarački postupak, da li nešto, znači, nema nikakvog razloga da taj koji je pobedio na takmičenju ne ode do kraja i ne izradi tehničku dokumentaciju za ono što je postigao. Tu opet, kažem, po meni to traži doradu, nije nemoguće. Treće, predrasude na koje treba delovati putem, da kažem, ubeđivanja, objašnjavanja, propagandom pozitivnom, to je to da je konkurs dug i skup, uopšte nije dug i skup, vrlo lako možete svakom dokažete da je on čak kratak i jeftin, a neprocenjivo vredan, jer za jedne jedine pare neko dobije recimo 30 varijanti njegovog programa. I ne može niko, kako bih rekao, spočitati činjenicu da je to svakako bolje nego za neke jeftine pare dobiti jednu varijantu. Najzad, ono što, kako bih ja voleo opet da zaključim, dakle, opet ona izložba dole i
unazad kroz našu profesionalnu istoriju svedoči da uprko svih ovim problemima, po mom skromnom sudu, mi nismo u krizi. Pogledajmo onu izložbu dole, sve ove probleme koje smo pobrojali, pogledajmo izložbu, mi smo pravi šampioni, nemojmo da se samoporičemo, da se samokritikujemo, da li samoporičemo, ne. S druge strane, ta izložba dole ne treba da nas uspava, jer sve ovo što smo danas istakli, pogotovo moji sagovornici i uvaženi diskutanti, jeste tačno. Ovde nije iznet ni jedan podatak ili ni jedno mišljenje koje se kosi sa činjenicama. Nažalost, to jeste tako. Autor se izgubi u prevodu, ide se ka najjeftinijem rešenju, sabotira se, evo, preti se oružjem, kaže Đura i tako dalje. Kruto se posmatra zakon o javnim nabavkama. Znači, to je slično i drugim situacijama. I u drugim oblastima života, u našoj državi, recimo, zakon je sasvim dobar, samo treba se sprovodi. Ništa drugo, samo da se sprovodi. Tako, sada se, ajde, možda nije za ovaj skup, nema veze, da li neko od vas učestvovao u sjajnom konkursu za Vojno-tehnički zavod u Kragujevcu, evo, do dan danas se kočimo oko jedne birokratske sitnice, međutim, vidjet ćemo šta će biti, u izgledu čak da se konkurs poništi. Eto. Zato što neko smatra da na pečat datum, da li je na pisarnici došlo, eto, 4 dana se vatamo za gušu, ja sam celo pre podne proveo u pisanju protestnog pisma. Pitanje je samo da li se računa datum na kovertu ili kad je koverat donesen od strane poštara na pisarnicu, verovali ili ne. 25 radova, briljantni, žiri završio svoj posao, sve potpisao, ničeg za sad nema, eto. Znači, prosto na tome treba da radimo, to je onaj deo kada je zakon sasvim dobar, samo treba da se objasni čoveku da u tom kovertu nema ništa bitno podcenjivanje, nego da su tu samo imena koje stoji za neke šifre. Međutim, surovi birokrata kaže da vidim kad je na pisarnicu stiglo, jel, i tako da. To je jedno, a drugo je ova realna dorada ove projektne, realna dorada izmena zakonodavstva da bi sve to išlo da bi sve to išlo glatko i da nema tih prepreka. Eto, da li još neko poštovane kolege želi nešto kažem? Hvala puno na pažnji, kolege, videćemo se idući, doviđenja idući put.